Dobar dan, poštovani prijatelji, poštovani pratioci. I dalje smo u temi o kojoj se već priča danima unazad, a vezano za sistem Zdravitas i za unošenje ličnih podataka vaše dece u isti. Odmah na početku da kažem, dakle, da ko nema ništa protiv toga da se njegovi lični podaci, odnosno lični podaci njegovog deteta, ja se izvinjam, unose u bazu podataka Zdravitas, svakako je to njegovo pravo. Ali oni roditelji koji ne žele da im se podaci njihove dece prosleđuju i da se stavljaju i pohranjuju nekakav sistem Zdravitas, svakako imaju pravo da se tome protive, odnosno da ne daju dozvolu i saglasnost za pristup tim podacima i sve ostalo što prati tu priču oko pohranjivanja podataka u nekakvu bazu, nekakav sistem. Ono što sam danas želela da podelim sa vama, a to su odgovori na vaša pitanja vezano za samu predaju tog zahteva. Pokret Žene za Srbiju na svom sajtu ima, da kažemo, taj zahtev, odnosno zahteve kako bi zaštitili vašu decu. A što se tiče same predaje, dakle možete to da skinete, da ištampate, kao što sam prošli put rekla, u 4 primeraka. A što se tiče samog načina predaje tih zahteva, ja sam prošli put vam ispričala kako možete, dakle na 2 načina, jedno je lično, jedno je putem pošte i rekla sam koje su prednosti i mane jednog i drugog načina predaje. Danas bih se skoncentrisala upravo na odgovore na vaše pitanje kada ste postavljali meni i putem telefona, da kažem, zvali ste, a neko je slao i poruke, što na Messenger, što na Viber i SMS. Moram odmah da kažem za početak da ja uglavnom Messenger ne gledam, ali s vremena na vreme ga pogledam, bacim pogled da vidimo da li možda neko od vas pisao. U svakom slučaju danas ću se potruditi da koncizno i sažeto kažem nešto više o tome vezano za samu predaju tih zahteva. Kada govorimo o predaji putem pošte. I zašto putem pošte i zašto sam vrlo, da kažem, tendenciozno išla na tu temu i prošli put, ali možda nisam dovoljno bila precizna i jasna. Iz kog razloga je pametnije poslati, da kažem, te zahteve putem pošte. Ukoliko vi imate ljude, osobe oko sebe koje bi išli zajedno sa vama da predajete lično na šalter škole, odnosno u školsku upravu, odnosno kod pravnika u školi, svakako da ćete na taj način imati i prijemni pečat na tom zahtevu. I to je jedna svakako prednost takvog načina predaje podnesaka, odnosno zahteva, i to je, ako izuzmemo sve ove pravne posledice i faktičke posledice koje mogu da vas zadese ukoliko ovo predajete sami, najbolja varijanta. Dakle, najbolja varijanta da vi imate prijemni pečat, da ne bih ostala, da kažem, nedorečena ili da me neko ne bih pogrešno shvatio. Najbolje da imate prijemni pečat kao dokaz da ste im to predali. Međutim, ja u toku svoje prakse rada sa, da kažemo, problemima, u vezi problema sa institucijama i sa sistemom, naučila sam neke lekcije, ajde tako da kažem, čak i na svojoj koži, gde sam, nažalost, imala takva iskustva da vidim kako to izgleda kada, recimo, vam neko fabrikuje i pakuje da ste nešto uradili, rekli što niste. Vi kada ste sami, a sami ste, recimo, ako predajete te zahteve, oni, recimo, neće to da prime, jer to je problem. Dakle, nije problem da oni hoće da primi da vi dobijete fino prijemni pečat gde treba. Ne, problem je onda kada oni neće da prime to. A vi znate da je po krivičnom zakoniku krivično delo da oni ne prime te zahteve i taj podnesak, odnosno, da kažem, dopise, šta god. Dakle, to je krivično delo. I sad vi kad hoćete njima da se usprotivite tome i kažete vi ne radite po zakonu, vi morate ovo da primite, vi ulazite u konflikt sa njima. Ne zato što vi to hoćete, nego zato što vam oni ubacuju na taj teren njihov. I vi ste tu u jednom nezavidnom položaju. Kada govorimo o tome, treba napomenuti jednu stvar, da sad po novim izmenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srbije,
Problem je taj što će i u bolnicama, dakle, doktori imati status službenog lica i po obrazovnim ustanovama, dakle, učitelji, učiteljice, direktori, nastavnici, profesori i tako dalje. I kada vam nafabrikuju nasilje, eventualno, ako vam ne kažem da će vam svako to uraditi, ali postoji mogućnost da će to da urade, vi na taj način odgovarate za teže delo zbog upravo te kvalifikacije. Dakle, oni više nisu osobe koje su bile do tada, dok se nije izglasalo izmene i dopune zakona, nego su sada službena lica. Verovali ili ne, postoji slučaj, odnosno slučajevi, gde su recimo, bez obzira što sada lekari nemaju još status službenog lica, oni su okarakterisani kao lica sa tim statusom, kada treba recimo da nekog ko je bio ispravan, kada treba da ga, da kažem, ugnjetavaju i da ga maltretiraju institucionalno, onda bez obzira što nema sada taj status, dobija ga, na jedan famozan način i onda ljudi, nažalost, odgovaraju za teže delo, a i to delo koje je navodno delo, nije delo nego nafabrikovano. Zatim, ono što sam isto planirala da vam kažem, to je sledeće. Znači, ja sam ovde napisala, samo ništa se ovde ne vidi, posebno što mi je rukopis smešan, da kažem ružan, ali ja ću to gledati da napišem na neki veći papir, odnosno neku veću površinu. To vam je, kako bih rekla, mapa kako sve može da se i gde sve može da se isfabrikuje, da kažemo, napad na ta neka lica iz institucija. Prvo i osnovno, šta može i kako može, jel tako? Evo, ja sam ovde stavila u školama. Dakle, možete imati u školama nafabrikovan napad, možete imati u vrtićima, možete imati u domovima zdravlja, bolnicama, u porodilištima, možete imati u sudovima, odnosno po sudovima, možete da imate u javnim tužilaštvima i možete da imate u sopstvenom domu. Dakle, sve su ovo opasne stvari na koje treba obratiti pažnju i kako se zaštititi. Ja ne kažem da će vam svako prišljamčiti napad, da ste ih napali, a niste. Dakle, to prosto samo da kažem da ne bi neko izvrtao moje reči, da ne bi neko stavio to u pogrešan kontekst. Ali, što se tiče samog ponašanja sa institucijama i kako se zaštititi od njih, treba poći redom i treba par nekih bitnih i ključnih momenata napomenuti, pa i kroz primere. Pravne posledice naivnosti i suludog verovanja da će ljudi, nazovimo ih tako, koji nemaju dobru nameru raditi po zakonu je bez veze. Dakle, mi ne možemo da trpimo, ne samo kažem mi, vi svi, već ako imam neko iskustvo, bolje da podelim sa vama. Znači, pravne posledice naivnog, suludog verovanja u to da će ljudi, nazovimo ih tako, raditi u skladu sa zakonom, su enormne. Ja ću vam naravno svakako dati neki primer, odnosno primere koji su adekvatni za ovu temu, ali ne treba se zaluđivati glupostima. Dakle, da vi ako nekom kažete morate ovo da primite, da će taj neko da, evo, obe ručke to da primi, da vam da pečat i da vam kaže prijetno, hvala, doviđenja. Ja sam imala situacije da recimo neće da prime dokumentaciju ni po domovima zdravlja, ni po bolnicama i po porodilištima i to je sve negde meni dalo za shodno, da ljude podučim i poučim, kako god, o tome kako da to predaju na jedan bezbedan i bezbolan način. Ne dati prostor, znači prvi i osnovno pravilo, prvi i osnovni princip je da im ne date prostor da vas prijave i ne date im načina da vas okarakterišu kao osobu koja vrši, pa sad pošto ne sam da izgovaram tu reč, ja ću ovako reći u slogovima, odnosno po slovima, to sam htjela da kažem. Dakle, ne dati im prostora da vas prijavi i ne dati im načina da vas okarakterišu kao osobu koja vrši N.A. S.I. sve znate dalje. Dakle, nad bilo kim. To je jako bitno.
Ima jedan smešan izraz ili kako god, nije pravnički, ali meni je sad to palo na pamet, dakle nije profesionalni izraz, daleko od toga, ali ljudi to vole da kažu, ne dati im, ne ići im kao mečki na rupu, jel? To je znači bitno da vi jako pazite kako se ponašate, kako svaki korak ispratite, a bilo bi dobro, opet kažem, da idete sa nekim, pa onda se kaže to čuveno, što ja volim da kažem, vreme će pokazati da li ste predmetni događaj, ako vas i prijave, na neki drugi način, ja se izvinjavam, mi stalno mi pada, da li ste predmetni događaj na neki drugi način dokumentovali. Zašto to kažem? Zato što ima ljudi koji naprosto neće da uopšte rizikuju sa njima i sve snimaju. Dakle, sve apsolutno snimaju, posebno oni koji su se opekli o ljude iz sistema. Sledeći princip, odnosno sledeće pravilo je, dakle, ne samo da im ne date prostor i da im ne date način, niste ni tada zaštićeni ako im ne date prostor i način. Ako oni vas napadnu, a to se dešava i to se dešavalo, dakle da nasrnu na vas i da napadnu na vas, ne budite hrabri kao jedna osoba što je bila hrabra, nego padnite, dakle ukoliko nasrnu na vas, padnite i pozovite hitnu pomoć. To je ono što recimo ja nisam znala da treba uraditi i to me je vrlo, vrlo skupo koštalo. Dakle, ako neko nasrne na vas, fizički, ako vas maltretira, ako vas recimo brutalno hvata za ruke, štipa vas, šikanira vas, vi fino nemojte da se dočekate na noge kad vas ta osoba gurne, nego padnite i pozovite hitnu pomoć. Ono što isto želim da napomenem, to je da sam lično ja protiv bilo kog vida napada na bilo koga. Dakle, protivnik sam i napada na ljude koji rade za platicu tamo u sistemu negde i koji su prosto obučeni šta da radi, kako da radi, koga da slušaju i kako da postupaju. Dakle, protivnik sam i napada bilo kakvog na njih, i verbalnog i fizičkog, ne daj Bože fizičkog. Dakle, i protivnik sam toga, ali protivnik sam i napada na one mučenike koji donose na šalter ili na neku pravnu službu ili na službu uprave određene akte koji samo traže da se taj akt, odnosno ti akti zaprime. Tako da, što se tiče napada, protivnik sam napada bilo koje vrste, čisto da ne bi bilo da me neko pogrešno shvati. Dakle, imate par principa koja morate ispoštovati ako ste se već opredelili da idete lično da predate to i da dobijete prijemni pečat. Ono što sam vam pokazala malo pre, to je ovo. Malo je ružna ova boja, ali potrudit ću se da napišem i da napravim to na nekom većem papiru, odnosno formatu. Idemo redom. Kada govorimo o fabrikovanju napada, i prvo što sam stavila ovde, to je u školama. Ja ne kažem da će vam svako to uraditi, ali je moguće. Ko su žrtve u tim situacijama, žrtve tog napada? Žrtva može biti roditelj, može biti staratelj, može biti dete, odnosno deca, a žrtve mogu biti takođe i savesni zaposleni. Kad kažem savesni zaposleni, mislim na zaposlene koji su recimo na bilo koji način nešto prokomentarisali ili doveli u pitanje sistem, odnosno funkcionisanje u tom sistemu, i recimo koji su se opravdano usprotivili određenim merama, mi znamo mere koje su bile pre nekoliko godina, ili određenim projektima. Tako da ja sam imala isto iskustva i da branim i zastupam ljude koji rade u školama, a koji su naprosto nastradali zato što su samo doveli u pitanje ispravnost određenog ponašanja, određenih nekih kvazi pravila po školama i koji su, nažalost, imali situaciju da protiv njih budu pokretani razni postupci. Što se tiče vrtića, kada govorimo, da, samo da ovde isto kažem vezano za školu. U školama isto mogu da, kao što mogu savesni zaposleni da nastradaju, pre svega ono što sam vam rekla za roditelje i staratelje, dakle kada se obraćaju školi i kada žele školi da predoče, odnosno da dostave određene zahteve, odnosno određene dopise, podneske, onda su oni
prosto mogu da se dese, odnosno mogu da se nađu u problemu. Što se tiče dece, kad govorimo o deci, sve više i više dobijam obaveštenja i roditelji traže da ih posavetujem vezano za prijave protiv njihove dece, a u vezi navodnog vršnjačkog nasilja. Tu smo na jednoj opet bitnoj temi o kojoj neću danas govoriti zato što je vrlo opširna tema. Kada dete može da, vaše dete kada može da se desi, da mu se desi taj problem, ajde tako da budem preciznija, može da se desi da se nađe u problemu ukoliko ga neko prijavi, a taj neko može biti ili njegov drugarica iz razreda, može biti nastavnik, profesor, učitelj, učiteljica, pedagog, psiholog. A ne samo da je to problem, kao da kažem da je prijavljeno dete, može biti dete u problemu i ukoliko je pozvan da bude svedok povodom nekog događaja. I za to, znači, postoji način kako da se zaštitite. Pre svega morate školi napomenuti da ne želite da se vaše dete saslušava bez prisustva vas, odnosno drugog roditelja, odnosno neke osobe od poverenja. Što se tiče fabrikovanja napada, eventualnih u vrtićima, to vam je jasno. Dakle, kad dovodite dete u vrtić ili kad vraćate dete, kad dolazite po dete, ili kada određene zahteve predajete da kažemo, predškolskim ustanovama. Isto može da vam se to desi kao i u školama. Dakle, ako imate neke zahteve koje oni neće da predaju i ako se sa njima tamo krenete da se raspravljate oko toga da li imate pravo ili nemate pravo da podnosite, naravno da imate pravo da podnosite, ali ako oni to vama neće da prime, onda je rešenje, kao što sam prošli put napomenula, dakle i spomenula, koverta, povratnica, dostavnica i moraju da prime. Ako recimo odbiju prijem, vi ćete imati svakako iz pošte dokaz o tome da su ili zaprimili ili odbili, kako god, ali vi ste vašu zakonsku obavezu svakako rešili. Što se tiče domova zdravlja, bolnici i porodilišta, ista priča, dakle, kao za bilo koju instituciju. Hajde sad da se vratim samo na temu. Znači, rekli smo, sad samo ću ponoviti, da eventualno i potencijalno fabrikovanje nasilja može da se desi vama u školama, u vrtićima, u sudovima, u domovima zdravlja i bolnicama, u porodilištima, u javnim tužilaštvima, u Centru za socijalni rad i u sopstvenom domu. Ovo su sve bitne stvari, zato ću polako gledati da vam deo po deo objasnim. Stigli smo, koliko se sećam, do zaštite od potencijalnog fabrikovanja napada u domovima zdravlja, u bolnicama i u porodilištima. Što se tiče domova zdravlja, mislim da tu treba posebnu pažnju obratiti iz razloga što u domovima zdravlja imate veću izloženost svega ovoga. Kao prvo, kada dobiju, da kažemo, lekari status službenog lica, sve ovo će dobiti na jačem intenzitetu. U domovima zdravlja problem je taj, recimo, kada dođete po potvrdu neku, ili kada dođete na pregled, ili kada dođete da predate određenu dokumentaciju. I tu se treba dobro, da kažemo, pripremiti za to i bilo bi dobro da ne idete sami. Dakle, na te preglede, na bilo kakve sistematske preglede ili na obične preglede koji su redovni ili već kako da ih nazovemo, bilo bi dobro da ne idete sami. Dakle, mi ne možete da odete na pregled sa kovertom, tako? Znači, ova priča moja o koverti i o povratnici, dostavnici pada u vodu. Dakle, ne možete se na to osloniti, već ako treba da idete tamo lično, prosto morate doći lično. To sad pričam za roditelje čija deca idu u državni dom zdravlja. Naravno, ima roditelja čija deca ne idu u državni dom zdravlja, to je onda naravno druga priča. Što se tiče bolnica i porodilišta, ovde posebno treba obratiti pažnju na majke koje se porađaju u državnim bolnicama, odnosno porodilištima, klinikama, kako god hoćete. Bitno je samo napomenuti da prilikom toga kada
ja sad pričam o majkama koje recimo žele da odlože imunizaciju, odnosno o majkama koje žele da odlože primanje vitamina K. Znači samo pričamo o tom slučaju. Majke koje žele da imunizuju svoju decu, to je sve naravno legalno, legitimno i niko ih ne savetuje ni na ovo ni na ono. Dakle, ja samo pričam o pravima majka, pravima žena, odnosno o njihovim načinu postupanja majki koje se nađu u određenim situacijama koje nisu ni malo prijatne. Dakle, šta raditi i kako raditi? Ni slučajno se sa njima ne konfrontirati i ni slučajno im ne dati prostora da vas okarakterišu kao da ste labilna ličnost, kao da ste, ne znam, histerična, da niste zdravi, normalni i sve ostalo. Što prati, recimo, često se dešavalo da majkama pozovu i psihijatre na odelenje, da ih, da kažem, pregledaju. A dešavalo se, to su mi neke majke pričale, da su zbog takvog odnosa i ophođenja zaposlenih u porodilištima te jadne žene, nemoćne tamo, imale jednu nezgodnu situaciju, tipa da su im davali određene medikamente da ih kao navodno smire. I to naravno stavljaju u izvešte lekarske, odnosno otpusnu listu, gde navode kako je ta majka bila tako i takvog, mislim da kažem, stanja, i stavljaju se, verovali ili ne, čak nekad i dijagnoza. Ja to samo kažem, to nije uobičajen slučaj, ali dešavalo se. Da vi ne biste ulazili u te neke nemile situacije, bilo bi dobro prosto da znate i za to kako treba da se ponašate i ophodite u takvim kritičnim momentima. Dakle, nikako se sa njima ne raspravljati, ne prepirati. Ako imate pravnika, advokata koji vas zastupa, to im treba napomenuti i da ćete se sve preko tog advokata se izjašnjavati, odnosno da ćete sve preko advokata njima odgovoriti na određene njihove zahteve, a pošto ste vi sad u specifičnom stanju, naprosto da tražite da vas ostave na miru. Dakle, samo kažete pustite me, prosto porodila sam se pre par sati ili juče, nisam spremna da dajem vama bilo kakve odgovore, niti da vam bilo šta potpisujem, angažovala sam advokata ili imam pravnika ili ako niste, kažete hoću da se konsultujem sa svojim suprugom ili vanbračnim partnerom, dakle on je otac našeg deteta i ja ne mogu nikakve odluke sama da donosim bez mog supruga ili vanbračnog partnera, odnosno bez oca mog deteta, iz razloga što se i on pita za svaki segment života i zdravlja mog deteta. Znači, posebno obratite pažnju vi majke koje ćete se porađati, da kažem, u državnim klinikama na ovaj moment. Ja ne kažem da će se svima desiti neki nemio događaj, ali moje iskustvo je gotovo, dakle 100%, ovo sad što vam pričam je tako, da možda neće imati majke takve ekstremne situacije, da dolazi psihijatar, da ne znam, ali neprijatnost što se tiče državnih klinika je zagarantovana kada im kažete da odlažete imunizaciju. Znači, to je kao trigger neki, kada oni krenu da se drugačije, ako ništa drugo, drugačije će se ponašati prema vama i prema onim majkama koje insistiraju na tome da im se dete imunizuje. Znači, skroz je druga priča kada vi kažete da tražite da se odloži imunizacija. Upravo zbog toga, ja sam sad malo raširila ovu temu, ali sam htjela samo da vam kažem gde su sve tačke, gde su sve problematične tačke kada govorimo o institucijama i kada govorimo o tome da vi neko svoje pravo ili pravo svog deteta njima predočite. Dakle, kad god vi tražite da se radi po zakonu, a recimo to je u suprotnosti sa agendom i sa cijelom ovom sistemskom pričom koja nam se stavlja na leđa, vi ste u jednom položaju koji nije više isti kao da ste rekli dobro, evo, pristajem na sve, evo, ne znam, vakcinišite i mene i dete i sve, dakle sve živo. Ili, ne znam, radite sistematske preglede
povinovaćemo se, ne znam, maskama, agendi, ovim pandemijama i sve ostalo, odnosno pravilima i podzakonskim aktima u pandemiji, to sam htjela da kažem. Totalno je drugačija priča kada idete, kada zastupate svoje prava i svoje interese i ono kada kažete dobro, radite šta hoćete, vi ste struka, ali tako, vi možete, to može vam se, to je to. Što se tiče fabrikovanja napada u Centru za socijalni rad, to je jedna posebna tema koja zaslužuje stvarno jedno posebno uživo obraćanje. Ako budete želeli, pričat ću o tome, ali ono što je bitno to je da ne preporučujem nikom da u Centar za socijalni rad ide sam. Dakle, to je, ako ništa drugo, makar napišite dopis neki, odnosno podnesak dostavite Centru za socijalni rad da se vaša reč unese u te njihove kako se zovu, nalazi mišljenja, kvazi nalazi mišljenja, dakle da se unesu od slova do slova kako ste rekli, a ne da vam izvrću priču i da vam unose nešto što niste rekli ili da ste se ponašali kako se niste ponašali, pošto sam viđala sve i svašta. To je što se tiče Centra za socijalni rad. Što se tiče javnih tužilaštva, to isto želim da napomenem, šta može da vam se desi. Isto ono što može da vam se desi po sudovima, može da vam se desi i u javnim tužilaštvima. Dakle, jedna vrlo priča koja je mene kao čoveka pre svega potresla, a onda i kao pravnika, to ću svakako sad ispričati. Dakle, radi se o jednom ocu koji je došao da izvrši uvid u predmet, da vidi, da se informiše zašto tužilaštvo nije dalje pokrenulo postupak, odnosno zašto nije radilo na predmetu gde je on prijavio svoju bivšu ženu za to što mu ne da da viđa dete i u pitanju je bilo krivično delo oduzimanja maloletnog lica, dakle nije mu dala da viđa dete, a i postoji pravnosnažna izvršna odluka i on je došao samo da izvrši uvid u predmet, a njega je jedan zaposlen iz javnog tužilaštva, neću da kažem kog naravno, bukvalno uhvatio za vrat, onako stisao ga je poprilično u jednom hodniku i pretio mu je. Naravno, mislite da je to moglo da se procesuira. Mislite da je to moglo da se, da kažem, privede pravdi, kako se to kaže, i da se to iznese na sud malo sutra. Dakle, što se tiče ljudi iz institucije u tom kontekstu, u tom slučaju, to se nije desilo, ali tako. A on je jedničak došao sam, pa sad vi možete da zamislite kako je dalje tekla priča. Još je bio srećan što mu nisu napakovali da je on davio, a ne da su njega davili. Toliko o tome. Dakle, to je priča jedna, slučaj iz javnog tužilaštva. Što se tiče sudova, tu ste isto na vetrometini, dakle, ne daj Bože da vam sudija lažno napakuje, nafabrikuje napad na nju. I sad recimo vi ako ste u sudnici sam advokat ili sama stranka, tu je znači sudija, tu je recimo ako su porodične 5-2 predmeti, tu je porota, tu je zapisničarka, tu je druga strana, ali tako, i sad vidite imate nekoliko ljudi koji će sutra, preko sutra moći da ladno, što bi se reklo u žargonu, svedoče protiv vas, odnosno da kažu da ste vi nešto uradili ili rekli što niste. A papir, pošto trpi sve, vi, šta ćete da radite sa zapisnikom ako sudija izdiktira na zapisnik da zapisničarka unese kako ste joj pretili? Kome da pišete prigovor? Ko će taj prigovor da čita? Da li će, mislim, sve i da hoće da dozvole da se to unese u zapisnik, da to nije tačno, mač korep sa tim. Znači, to su sve nezgodni tereni, nezgodne pozicije i vrlo je opasno, čak i recimo da pozovete sudsku stražu da dođe u sudnicu, vi ste možda u još većem problemu, jer sudska straža, je tako, je deo svega toga. Mislim da kažem sistema, kako god. Šta ćete da radite ako sudska straža isto potvrdi to što je rekla sudija? Dakle, ne treba se uopšte oslanjati na to da će iko tu da radi do kraja po zakonu. Ne kažem, ima dobrih ljudi, dobrih sudija, dobrih stražara, stražarki, dobrih javnih tužilaca sam htjela da kažem,
ali ima nažalost i onih koji rade protiv zakona. Dakle, rekla sam da mogu da vam nafabrikuju napad u Centru za socijalni rad, u sudovima, u javnim tužilaštvima i može u sopstvenom domu, o tome sam pričala, dakle kako se zaštititi. Jedan moj klijent uvek kaže da ja savetujem, ako budem ikad pričala na tu temu vezano za kako da se zaštitite, da se snimate po kući. Da ne bi se desilo sutra prekosutra da vam neko kaže da ste nekog napali ili da ste nekog vređali ili da ste nekog tukli ili da ste nešto uradili što niste. Tako da eto, prenosim vam taj savet, što je svakako dobro da se služite i time ako dođete, ne daj Bože, u situaciju da namirišete to da će vas neko jednog dana lažno prijaviti, što je meni prosto nepojmljivo da neko sa kim živite i neko sa kim delite bukvalno i kupatilo i kuhinju i spavaću sobu, da tako nešto uradi. Govorim o lažnim prijavama, ne govorim o pravim prijavama kada ljudi stvarno trpe, žene ili muškarci kada trpe nasilje. Nešto sam još htela, samo da ne bih zaboravila, sada ću da se vratim ovde samo na ovo svoje. Da, ja sam započela temu zapravo zbog ovog Zdravitas. Zahteva za to da podatke vaše dece sklone iz sistema, odnosno da ne dozvolite da se unosi u taj sistem. Sad ću se samo vratiti na to, sam rasplinula priču vezano za sve situacije gde možete da budete u problemu. Pa nisu to samo škole i vrtići, to vam je i sud, to su vam i javna tužilaštva, to su vam i domovi zdravlja, bolnice, porodilišta, centri za socijalni rad, dakle čitava je lepeza mogućnosti gde možete, ako ste nesmotreni, naivni, reći ću manje mudri, da uđete sa njima u problem. Dakle, pravna posledica naivnosti toga da vi verujete da će neko da radi po zakonu, u smislu ako vi radite po zakonu, te posledice te naivnosti su velike. To vam pričam iz svog iskustva. Bitno je, znači, za sad sve ove koje su se kasnije uključili, ne dati im prostor da vas prijave, ne dati im uopšte načina da vas okarakterišu kao osobu koja vrši, pa sad, pošto ne samo da te neke termine koristimo, jer nas blokiraju, pre svega YouTube, nas blokiraju, ali i stranicu, dakle, osobu koja vrši NASI, jel tako, to znate na čega mislim, i ne dati im uopšte ni atom prostora da vas navedu na pogrešne korake. Ukoliko vas napadnu, iz sopstvenog iskustva vam govorim, znači nemojte biti hrabri, nemojte da se zadržite na nogama. Ako vas gurnu, odgurnu, stiskaju, pritiskaju, dakle, treba pasti i treba pozvati hitnu pomoć. A vreme će pokazati da li je to sve na neki drugi način dokumentovano, pa svi kao oni kad daju svoje lažne iskaze, onda treba u javnost plasirati snimak gde se jasno vidi šta su uradili i da odgovaraju za krivično delo davanja lažnog iskaza. Što se tiče pitanja, isto je bilo, čak me zvala jedna žena iz škole, zaposlena u školi, kaže šta mi da radimo s ovim zahtevima. Prvo mi se lepo predstavila, kaže Milina, jeste vi pisali ove zahteve? Rekao, jesam. Šta da radimo mi sa tim? Kako da postupamo? I kaže, kako da se zaštitimo? Jer ministarstvo njih pritiska da oni daju odnosno da ubace te podatke u sistem. Pa sad treba i njima, dakle, uputiti par reči i eventualno, da kažemo, par saveta i odgovora na njihovo pitanje šta oni da rade. Ljudi koji prime ove zahteve, koji se nalaze na sajtu Pokreta Živim za Srbiju, dakle, ljudi koji su zaposleni u školama, da li je to direktor, da li je to nastavnik, da li je to pedagog, psiholog, treba da postupe po tim zahtevima. Znači, nema onoga, nama je ministarstvo pod zakonskim aktom to i to naredilo ili, ne znam, dali su im nalog. Nema toga. Kada roditelj
kaže da ne želi da se podaci njegovog deteta unose u sistem Zdravitas ili bilo koji drugi sistem, ja sam ovde široku lepezu mogućnosti stavila, odnosno zabrane. Jer oni mogu pored Zdravitasa da unesu, da neki drugi sistem nametnu. Ja sam zbog toga htela da pokrijem što veći broj tih nekih zloupotreba. Znači, kada roditelj da zabranu za unos podataka svoje dece u taj sistem ili te sisteme, tu je kraj priče. I to sam naravno i njoj rekla. Nema više ni obaveza škola, dakle, niti je škola više obavezna da postupa po nalozima ministarstva, niti sme da postupa po nalozima ministarstva. Podzakonski akt, pravilnik škole, ne znam, kako god se zvao taj neki podzakonski akt, nema pravnu snagu, kao što ima pravnu snagu Ustav Republike Srbije i zakoni Republike Srbije. I tu je svakoj priči kraj. Dakle, ne može neki podzakonski akt da derogira zakonske odredbe, niti zakon. Vi samo se pozovite na to da to nije ni Ustav, ni zakon sa čime oni vas prisiljavaju, odnosno nameću vam to da vi prosledite, odnosno da dozvolite da se podaci vaše dece dele negde i da se ubacuju neki sistem. Snađite se. Znači, moramo naučiti da je podzakonski pravni akt niže pravne snage od da kažem, zakona, odnosno Ustava Republike Srbije. Nadalje, šta sam htela da kažem, da nešto ne bih zaboravila. Znači, nema šta da oni vama nameću nešto što vi ne želite. Vi ako smatrate i ako ne želite da se podaci vaše dece ubacuju taj sistem, vi, kad to predočite njima u pisanoj formi, vi ste na taj način jasno dali do znanja da oni to ne smeju da rade. A to da li neko ima neke naloge podzakonske ili neke zadatke koji su dobili, to vas ne zanima. Znači, odgovor za sve one ljude koji rade po obrazovnim ustanovama, koji se pitaju šta mi da radimo kada dobijemo te zahteve, samo postupajte, ja se izvinjavam, po nalozima roditelja. Jer roditelji su ti koji mogu da kažu po onom zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, ne damo da se prosleđuju podaci naše dece, ne damo da se ubacuju u sisteme, ne damo da se to tamo negde pohranjuje i tu je svakoj priči kraj. Tako da mi se stalno raspravljamo oko nekih banalnih stvari i minornih stvari, pa valjda znamo šta je Ustav i šta je zakon, a znamo šta je podzakonski akt. Dakle, ne može podzakonski akt imati jaču pravnu snagu od jednog zakona ili od jednog Ustava. To nije moguće. Niti je to pravno održivo. Kad bi to tako bilo, znate šta bi se desilo? Pa svako bi nekim podzakonskim aktima propisivao da je, ne znam, nešto obavezno. To tako ne ide. Na kraju krajeva, evo, ako ja nisam u pravu, zašto oni traže od vas potpis i saglasnost? Pa traže zato što ne mogu da rade to što im je ministarstvo nametnulo. Njima treba dozvola da to urade. I onda oni vama kao potpišite saglasnost. Znači, da ja nisam u pravu, oni tu saglasnost nikada ne bi tražili od vas. A traže je zato da bi sebe pokrili. Neće oni da odgovaraju ni krivično, ni građansko. Ako prosleđuju vaše podatke, odnosno podatke vaše dece, to ne znači da sutra neće biti i vaši podaci u tom sistemu. Mogu da kažu, hajde da vidimo kakve su porodične prilike dece. Pa pored skoka u dalj ili pored, ne znam, visine težine, da kažu, pa da vidimo kakva je situacija u porodici. Da li su na evidenciji Centra za socijalni rad? Da li su se roditelji ikada obratili Centru za socijalni rad ili da li su bili u procesu razvoda, pa je Centar za socijalni rad po nalogu suda već bio tu uključen. Pa da se oni, da kažem, da i vaši podaci dođu u taj sistem. Znači, svašta je moguće. Ja ne kažem da će to tako da bude. Ja samo pričam o tome
šta može da se desi. I ništa ne tvrdim, naravno. Ja samo poučena jednim iskustvom, koje je loše iskustvo, sa njima moram to da vam napomenem. Tako da, eto, mislim da je to otprilike sve što sam htjela da vam kažem. Oprostite mi na prekidu kako se zove, uživog obraćanja. Nisam mogla prosto da pričam vama dok ne prekinem poziv koji mi je stigao. Ja to jako ne volim kad me neko zove dok vama pričam, ali to bi otprilike bilo to. Dakle, bitno je da se zaštitite na svakom koraku od eventualnih fabrikovanja napada na njih. I samo mudro i samo pametno i samo, da kažemo, pamet u glavu, što bi se reklo. Jer kada vas prijave lažno za napade na njih, borba je vrlo, vrlo teška i svi ti procesi umeju da budu vrlo mučni. Znači, to sad što vam ja pričam, ja ne znam zašto nijedan pravnik nikada nije o tome pričao, ne mislim na ove ljude naše koji da kažem, se bave ovom temom, nego mislim generalno na pravnike širom Srbije. Dakle, ne prozivam nikog, samo kažem, ima i mnogo starijih, iskusnih advokata od mene, a opet niko nije hteo da građane pouči sa tim stvarima. Znači, šta će jadni roditelji kada dođu tamo na neki šalter ili u neku upravu, ne znam, neke škole, šta će oni, kako će da se snađu ukoliko ih zadesi upravo ovo da ih prijave. Lažno da ih prijave, za to govorim. Posebno sad kad dobiju status službenog lica, doktori i ovi zaposleni po školama, to neće biti dobro. Mislim, neće biti dobro za roditelje ukoliko im se fabrikuje napad na da kažem, delo napada na ljude i sistema. Tako da, eto, za sada toliko. Nadam se da će vam koristiti nešto od ovoga što sam pričala danas. Vidimo se sljedeći put u nekom drugom prilikom. Tako da, prijatan dan, prijatan vikend, pa se čujemo i vidimo. Pozdrav!